Pozdrav youtuberi, Maksimo ovde, dobrodošli u moj novi klip. Kao što vidite, danas ćemo igrati malo Angry Birds Epic, inače mnogo sam se iznervirao juče. Zato da sam htio snim ono preživljavanje, budu dva klipa, ali ispalo na kraju, ne, da bude jedan klip, u stvari ispalo dva klipa preživljavanja, nemam pojma, nisam mogao da spojim, previše dug klip bio. I nisam mogao da spojim, tako da imate dva klipa preživljavanja, tako da nema veze. 38 i 39, za treba da bude samo 38, a 39, a izađe preko sutra, znači, preko sutra izlazi novi klip preživljavanja. Tako da, nadam se da ćete pogledati i ova dva. Iznervirao sam se, sam htio da to budu jedan klip, ali ispalo na kraju dva, ali šta se radi, kako je, tako je. Bože, kako ovo spor radi, ali idemo mi malo igru Angry Birds Epic, sad zaborimo malo na te klipove. Imam osa, bozo što me nervirao bateriju, ja sam napunio negde, skinuo se negde oko 4 sata popodne. Sad nije baš napunio se mi negde oko 5 ujutru kad sam otišao spavam, pa sam onda skinuo i onda opet je prazno, kako to nije mi jasno, mislim, skoro je prazno, moće ga staviti da se puni. Ajde, idemo igra malo Angry Birds Epic. Prisam da sam sad stao. Da promenimo kapu. Da damo Matildi ovu kapu mu, ako Matildu nećemo koristiti, jel ajde. Koga će proguzio nađe, ali ga 3 levela od prilike, neće biti baš ovo kratak klipa, neće biti ni previše dug, tako da. Negde sredina čeka, ako imam već 7% idem na punjač, imam još 8%, ali nakrađu se na punjač ako ne bude izdržala baterija. Ajde, krećemo! Tako da, koga će od toga, krenemo ovo od brike, kako se zove. Inače sad je nekog već 7, inače sad je pola 8 uveče prilike, nije baš kasno, evo počinje dnevnik na RTS-u, znate da ima pola 8, zato sam to rekao, nemam pojma. Ali počinje dnevnik u RTS-u, tako da koga zanima ne gleda, tako da, ali eto sad u pola 8 kad ide dnevnik, ja snimam, ja ne gledam dnevnik uopće, nemam pojma, zato čitam nešto na internetu kad me zanima. Inače, čujte se onih TikTok ideo za ovo, gledao sam baš koga sam slučan, kad sam slučao, baš sam skoro slučao, znači nešto koga sam čitao za TikTok. Tih TikTok izazova je dosta da si izgubila život zbog tih TikTok izazova, tako da... Manite se TikToka i tih gluposti i radite nešto, manite se TikToka, ako već hoćete da radite nešto, kao bolje to postavljajte na YouTube, pošto TikTok je stvarno, kako kažem, bez veze, mislim bez veze. TikTok, od TikToka si gubi život, mislim, dosta da si izgubila život, tako da... Tako da manite se pre TikToka, bre idete svi na YouTube, brate, znam da ne može se uspjeti, ajde svi idite na YouTube. Stari ne znam da ne može se uspjeti, ne znam, ja nisam uspio na YouTube za 2 godine, koliko je slabo. A šta se radi? I tako ću da postavite klipa bolje postavljajte na YouTube, pošto je zanimljivije mi je, ja uopšte nijem ni instaliran, uopšte ne pratim TikTok, samo vidim kad si mi upali live, tad vidim da ima neki TikTok, gledam zajedno s njim, učetujem, pa onda kažem šta mislim, čekaj na punjač, brate. Nastavljamo dalje, sad sam na punjaču, tako da, sad smo ono krenuli da pričamo da uveći TikTok izazov, manjite se bre TikTok, brate, samo ćete, nemojte pokušati uopšte te TikTok izazove. Čuo sam negdje neko da je teko nas izgubilo život zato što je radilo neki izazov sa TikTokom, sad ću kažem koji, mislim svi znate, lajde ako neko ne zna. To je mislim izazov gdje treba da staviš kaviš oko vrata dok se ne ugušiš, bože me sve sakloni, treba staviš kaviš oko vrata dok se ne ugušiš. Ko je to smislio, koja budala je to smislila, koja buda... Evo sad mi sve baguje, šta se radi. Koja budala je smislila te izazove, bolje nemojte, manite se pre tih izazova, gledajte našu na YouTube-u. Gledajte vi šta hoćete, ali nemojte, možete li da gledate te izazove, ali nemojte da ih radite ni slučajno, gledajte vi izazove ako, ja vam preporučujem, mislim to je savjet od mene, a sad kako vi hoćete, ali ja vam savjetujem da se manite TikToka i da idete na YouTube. Gledajte, nemojte da pokušate da TikTok izazove, samo ćete stradati, vjerovatno kao što ja nisam nikad uradio nikakav takav izazov, tako da bolje se čuvajte tih surovih izazova, samo nećete opet dobro proći, nećete ništa dobiti time. Nisi ništa dobiti šurditi taj izazov, nisi dobiti ništa, brate, ma ne zanima nas TikTok, ja uopšte nijem TikTok, ne pratim uopšte TikTok, ja sam na YouTube-u samo, nijem Instagram, ništa, ja samo gledam YouTube, nijem pojma zašto, samo sam na YouTube-u, nijem Instagram, ako sam rekao pre 2 godine, kad sam pravio onaj klip, ta 5 stvari koje niste znali od meni, ako sam rekao tada ću otvoriti Instagram, ali ipak nisam, nijem pojma zašto, a ne želim ni sad, našo mi nije Instagram, Instagram nisam ja, tako da, previše bugova, ovo moram nekako da rešim. Mate, manjite se bre TikTokova, manjite se bre, idite bre na YouTube i radite nešto. Mislim, moj savjet je da izbrišate TikTok, u stvari gledajte vi TikTok ako hoćete, ja možda instaliram da gledam TikTokove, teško, ali možda. Možda ima nešto, možda nađem još smiješno, nisam da sad je TikTok samo retardirana mreža, bukvalno. Treba banovati TikTok, zato što je on bez veze, samo YouTube, ja nikad neću, ne očekujte od mene, ću ikad imati neki TikTok. Nikad, nisam ni razmišljao.
Nastavljamo dalje, nešto sam na sekundu, mogu da izađem iz sobe da vidim nešto, tako da, što sam vam krivo pričam, da, primanite se TikTokom, TikTokom neće ništa dobiti, samo ćete možda stradati, mada nisu svi, ali neki. Tako da manite se pre TikTokova, idite na YouTube, dobro, to je to što treba da kažem, dosta TikToka, pređite na YouTube ako već želite da pravite neke klipove, to radite na YouTube-u, pošto je YouTube bolji i zanimljiviji, imate više kontrole, šta da li ja TikTok, kratki i bez veze snimci, TikTok je retardiran bukvalno. Ja nikad nisam imao TikTok, nikad ni neću, možda ga instaliram da gledam nešto, ali teško da ću, i to uraditi, ali možda, tako da, ali kako sad, je 20 do 8, mislim 21 do 8, ali da kažemo 20 do 8 uveče, tako da, kasno je, mislim nije kasno, dosta je rano, nekada ja sam možda već idu spavati, idem spavam, ne znam, nekad. Ček sad, da sam prekinao snimanje, nisam, ček sad uzem ovog gusara, pa ćemo za kraj vitezonju, idemo na borbu broj 2. Gledi, 20, nekada, ne znam, sad što sam tada pričam. Nastavljamo dalje, evo ga ovaj gusar, ajde da ga udarimo. Gusar i gusar, da ovo će biti thumbnail. A dobro što tada krenu da pričam. Ja sam našao sa svojim klipovima, iskreno, pišite u komentarima šta biste vi voli da gledate na mom kanalu. Ja zaista ne znam kako da ljudi da gledaju moje klipove. Ne znam, ne znam. Kako, ne mogu da skinem ovo. Ne mogu da skinem ovo, ako sad čak umre, znači ja ću da se obesim bukvalno, šalim se, neću, ali zamislite, moram ga ubiti ovog gusara, barem. Nadam se sad čak, nemoj udari, čak udari bilo koga drugog. A ne, dobro, čak bar nije stradao. Sad će zaštititi čak ako udari i čak udarit će reda, tako da. Onda, sad sam sjetio da ovo ne može se skine, ali šta se radi. Barem da zaštitim čaka, da on ne izgubi, da on ne umre, bo što on najbitniji ovde. Sad ako mi izgubi, da ću ove healere, imam ih. Ne, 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 red će mi trći, a dobro je, ovo me spasilo, žešće. Aj sa gusarom ću udarit, pošto on ima najviše health-a. Pogrešio sam. A šta se radi, greške se dešavaju, više nije to greška, ali opet. Idemo mi dalje. Da nastavimo s klipom. Koliko ja snimam. Da li ja uopšte uključujem snimanje, ja sam imam 7 minuta klipa. Tako da, ajmo dalje. Da, da li bi se želi da gledate na ovom kanalu neke klipove kao neke eksperimente, mada neke eksperimente, neke... Ja sam iskreno ljudi razmišljao da kažem, sad ću iskreno da vam kažem, da započnem nešto da pravim neku hranu. I da nikad nisam sad polako učiti da krenem, mislim neću upisati školu za kuvanje, pošto treba da upišem u srednju školu u septembru, sad krećem srednju školu, tako da... Imam ispit za ne znam nekoliko sad je koji 6. mart, da vidimo, subota 6. mart, tako da... Imam ja ispit, nemam pojma, ne znam kada je tačno ispit, mislim da je maj, april, maj, jun, ne znam tačno kada je ispit, ali uskoro ispit, završni ispit moj, tako da nadam se ću dobro da prođem i nemam nikog, ili ja tom ću pisati na neku gimnaziju, ne znam baš na koju, možda Isidora ili nemam ja pojma, to mi se prvo palo na pamet, ne znam koju ću, ali veliki problem je što neće biti, inače ljudi da vam kažem, ja živim bukvalno na 10 minuta peške od škole, neću da kažem tačno koja škola, ali živim bukvalno, ja živim blizu škole i navikao sam uvijek gde odem, onda znam 10-15 minuta se vratim, ovdje ću moći da idem busom, ja ne volim nikad ništa, bolo da idem busom, ali sad kada bude bila srednja škola, ja ću morati svaki dan bus ili ću taksi, radno ću ići taksijem, reću, ponad ću par, onda ću platiti taksi, tako da, ići ću taksijem, zato što ne volim baš bus, tako da, ne volim baš da idem u srednju školu, ne verujem da ću živjeti u srednjoj školi, mislim da ću, što pre želiti da se ispišem, a da neću se ispisati zato što treba ipak da završim. A da ja bih volio da se ispišem iz srednje škole, ali ne smijem, ali opet. Ja sam ti samo za osnovu školu, ajde da ne budem tup za 30 godina, šta će mene biti za 30 godina ako ne budem u srednjoj školi. Bio u srednjoj školi, ne znam. Ajde dobijemo brkvi da bacimo na reda, tako da meni će biti veliki problem odlazak u škole, to što ja živim 10 minuta peške od škole, meni je škola odmah tu blizu, mislim nije mi ono pored trebam jedno 2-3 ulice da pređem, tačnije jednu malu ulicu i dve široke ulice da bi došlo do škole, trebam jedno 2-3 ulice da pređem do škole, što nije puno ono realno, tako da treba mi 2-3 ulice do škole, sad ćemo joj trebati 20 ulica bukvalno, ali nadam se ću izrat nekako, nadam se ću uspeti. Tako da ne smijem da vam kažem tačno da me ne dolazite na kućnu adresu, to što ne možete znati, to je moja privatna stvar. To je privatnost gdje ja idem, tako da ne mogu da vam kažem, čak i slušam reklamu za jače Angrije. Evo nas, sada sam ono krenuo da pričam, već sam zaboravio, evo sad sam se setio, da, sada sam ja, meni biti veliki problem da idem do škole,
Ćun, kažem, jedan, dve, tri ulice, uglavnom do ove osnovne škole, ali to će biti još kratko, pa onda će mi trebati 20 ulica, mislim, od prilike, ne znam koliko će mi trebati. Ja sam obično navikao da mi je tu blizu škola, mislim, nije to bukvalno, nije mi to pored, ali imam da pređem jedan ceo put, idu brzo kola. Ja rečno imam preko puta škole, tako da nije mi problem da pređem preko puta. I to isto, sad ću moći se vozim putem, tako da nisam nikad išao kolima, u stvari, ja sam otac me vozio kolima, ali nikad nisam išao, uvijek sam išao pešice u školu, mislim, nije baš uvijek, kad sam išao u školu, otac me vozio i nekad kad me, nekad ode i vrati me. Ali uglavnom ja idem pešice sa drugarima, znam ja put do kuće, ja pratim ga na pamet. Tako da, sad ću, ako sam navikao i bit će mi žao sad da napustim ovo mesto, tu školu, to su tako najbolja škola na svijetu, i da li je najbolja škola na svijetu, ne znam, ali je jako blizu i meni je super. Tako, mislim da je to najveća škola u Srbiji, ne znam, tako da, ali sad da vidimo. Tako da, ali sad, aj da ću, da snijemo oki 10.40 snijem, ček sad da vratimo, da malo iskilujemo, čisto tako. Biće mi tu blizu, ali mislim na ova srednja škola, ne znam tačno gdje je to, bit će mi jako komplikovano, ali znači neko, nadam se, ja ću navratiti ovu staru školu tako, da bi čisto tako mi navratio, ali bit će mi žao da se rastanem od svojih drugara, pravit ću jedan klip, očekujte ga za jedno, pa ne znam, kad se, kad budem išao na matursko večer, pa posle, valjda, ne znam da li ćemo ići na matursko večer zbog korone, tako da ne znam da li ću ići ako ne bude zbog ovog virusa se događa već godinu dana i više, tačni danas je tačno godinu dana od koronavirusa, danas je u 6. marta, u petak 6. marta, to je bilo petak 6. marta 2020. koronavirus došao kod nas. Ali evo sad je subota 6. marta 2021. Sad je tačno godinu dana od koronavirusa, tako da tačno, sad ćemo, bukvalno tačno je u dinar, šta pričam, bukvalno je baš tačno. Godinu dana tačno od koronavirusa, kako se pojavio u Srbiji, ne vjerujem kako brzo vremena, ti kao se juče pojavio, pa šest godinu dana. Da, sad, dobro, sad rekli smo da je bilo godinu dana od koronavirusa kako se pojavio, šta sam imao krivo da pričam. Da ja ne želim da se vratim, da idem u srednju školu, a to što naviku u osnovnoj, ovi baš mi je super, ovi koliko želim već 7-8 godina, mi je baš super ovdje, jer to što sve radim kako treba, nije uopšte problema, uopšte snalazim se u ovoj školi, baš mi je dobro, sve ide. Ali šta se radi, morat ću se promenim, a to što moram ići dalje u životu, ali šta se radi, nadam se ću moći bar da posjetim u osnovnu školu, čisto tako, mada ja baš ne volim da idem u školu, ali ovdje tek neću htjeti da idem, ali šta se radi, morat ću ovdje. Da, tako da to je to što tiče toga, aj mi sad malo da igramo Angry Birds FPS, mislim igramo ga i sada da vidimo kako, koliko mi imamo još ovdje stage-ova, još dva, tako da, ajde sada da bacimo ovdje jednu bombu, ovdje ima samo jedan deka, tako da, ovo ćemo ovako da rešimo, vidite da ćete to ovako da reši, to jest. Čekaj. Evo ga, ajmo mi sad dalje. Koliko imamo, koliko još jedan stage ima. Pa, dve deke, neće biti teško, tako da, ajde da rešimo. Ajde, prvi idemo ovog na lečenje, inače, koje, ništa neću da pitam. Znači, ajde da rečimo ovog deku lečenja, mislim ja ga zovem gospodar lečenja, tako da, mislim, healovanja lečenja, kako god, ista stvar. Molim te da umreš! E, neće umreti, koliko šteta, neće. Pa, barem ovaj jedan će da nas hituje, ali ovaj drugi neće. Da, mu nadam, a to što je ovaj gori. I ne znam sad ko će, kom je bolje zbaci paprika. Ajde, daću redu, pa vidite za nje onda će da dovrši. E, nije mi trebalo, već smo ga dovršili. Eto, to je to za ovaj video klip, snimamo 13, ja mislim da će ovo biti kraće, ali ispalo na kraju 15 minuta. Ljudi, to je to za ovaj današnji klip, eto, opet klip, juče bio klip, evo i danas. Sad je 12 do 8 uveče, ovaj klip će izaći možda oko pola 9, neću da garantujem ako mi internet bude zezo, ali će kasnije, pa da nadam se oko pola 9, 9 klip da izlazi na YouTube kanal, tako da. Okej, ljudi, to je to za ovaj video klip, ako vam se svidio, bacite like i subscribe i obavezno stavite, uključite zvonce da znate kad ću ja izbaciti novi klip, tako da lajkujte ovaj klip, subscribe se na ovaj kanal, uključite zvona da znate kad izlazi novi klip i lajkujte obavezno, znači mi lajkovi, mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, poželite mi sreću u srednjoj školi, baš ne želim da idem, ali to je to, ćao!